Pozdrav ljudi, evo nas, samo sekundu. Pozdrav, evo ga, uključeni smo. Pozdrav svima i dobrodošli u Mudru srijedu. Odmah ću pozvati doktoricu Jovanu Stojković, borca protiv obaveznog cijepljenja i protiv farmaceutske mafije. Pa ćemo dalje sa njom prokomentirati sva pitanja, pošaljite slobodno sve i idemo odmah pridružiti doktoricu Jovanu. Poslanje zahtjeva, evo samo sekundu. Evo dok nam se doktorica Jovana ne pridruži, ja ću samo reći da ćemo danas razgovarati dakle o cjepivu i cijepljenju i o, naravno, koronavirusu, aktualnoj temi. Pa ako imate bilo kakvih pitanja na tu temu, slobodno pišite. Već smo određena pitanja dobili. Evo ga, ako nas doktorica Jovana čuje, poslan vam je, samo sekundu. Poslala vam je zahtjev, evo ga, tu smo. Da li me vidite? Vidim i čujem, pozdrav. E, dobar dan. Ja sam nešto slaba s ovim live-ovima, nikad nisam radila na Instagramu, pa ću ovako držati iz ruke, nemojte mi zameriti što će Nema ovako, problema. Malo da se česim. Nema problema. Pozdrav, Jovana, i dobrodošli u našu Mudru srijedu. Hvala vam lepo i hvala na pozivu. Evo ovako, drago mi odmah da psihijatar i coach imaju ovakav jedan intervju, pa da vas prvo pitam kako ste. Da, retko me to pita, obično pitam ja. Hvala, dobro sam. Koliko se može u ovim uslovima, jel? Koliko nam dozvoli. Bravo. Evo, ja ću odmah krenuti. Imamo puno pitanja od ljudi. Ja ću čitati jer imam sve zapisano da lijepo ovoga to sve bude onako strukturirano. Evo, zanima me vaše mišljenje, što se događa vezano uz koronavirus? Šta vi mislite, je li to manipulacija u svrhu masovne prisile na cijepljenje? Ili nešto treće, uzimanje slobode, šta se događa? Pa eto, kad pogledamo koje su posljedice svega toga, možemo zaključiti zapravo koje je point uopšte cijelo ove. Ja bi je nazvala panikdemija, tako sam je zvala sve ovo vreme. I komentarisala sam u par navrata preko live-ova na Facebooku kako ja sve ovo vidim. Ono što je jasno je da se bukvalno iz jednog centra izdaju ta neka naređenja o nekim merama opreza i da i u Srbiji su naši političari i predsjednika i neki ljudi od struke u početku imali nonšalantan stav prema koronavirusu, da bi od 7 dana od najsmešnijeg virusa na svetu, bar ovde kod nas, došli u situaciju vanrednog stanja. Dakle, to nije normalna situacija i možemo slobodno da kažemo da su negde dobili nalog, zadatak, preporuku da oni ipak nas sve zatvore, kao što smo bili zadržani 2 meseca. I to sam primetila da je se dešavalo recimo i u Americi, da je u početku bio takav nonšalantan stav, pa je onda bilo ipak zaključavanje. Dakle, svuda su se sprovele te neke mere, ne svuda, recimo u Švedskoj nisu, pa onda vidimo da rezultati nisu mnogo različiti u odnosu na neke zemlje koje su apsolutno zatvorile stanovništvo, kao što je bila Srbija. Dakle, mi smo imali policijski čas, imali smo vanredno stanje, bile su drakonske kazne, ljudi su bukvalno išli u zatvor i u pritvor. Navodno je to počelo, jel, ovaj, sa pijace gde je neko pojao supu od šiš miša, jel, što je bilo prvobitno objašnjenje, onako prilično neuverljivo. Međutim, kad sam istraživala malo po medicinskoj literaturi, pošto je to koronavirus koji je odranije poznat, videla sam jedan rad iz 2007. godine koji je upravo upozoravao ili predviđao ili šta god ovakav scenario, jer se u zaključku tog rada navodi da je moguće da će koronavirus zbog eto tih egzotičnih navika Kineza možda ući među stanovništvo. I druga varijanta je bila da bude slučajno i namjerno pušten iz laboratorije. Dakle, to je nešto što se govori u naučnom radu, dakle, zvanična medicinska literatura. To su neke dve opcije koje u javnosti, evo ja sam pokušala da ostavim telefon, odlično, koje u javnosti
Eto, sad se svi kladimo da li ovo ili ono, ali uglavnom nekome su bili poznati ovakvi scenariji. Da ne pominjemo, recimo, Billa Gatesa, koji se ničim izazvan, niti je lekar, niti je daleko bilo epidemiolog, čovek skroz van struke, pošto obično kada se priča o ovome, traže vam da budete ta famozna struka, pa onda i ako ste struka, zašto niste epidemiolog, ako niste epidemiolog, zašto niste imunolog, kao da ovo nije stvar svih nas. I tiče se svih nas i udara direktno na naše slobode, kao što je to i prisilna vakcinacija. Dakle, imali smo taj naučni rad koji je govorio o tome. Imali smo Billa Gatesa i njegov događaj 201, dakle, koji se odvio možda nekih mesec dana pre svega toga gde je sve to opisano. Dakle, gde su se i te ekonomske neke posledice predvidele, uslovno rečeno. Ali koliko trebamo da budemo naivni da mislimo da je Bill Gates šta? Nova Baba Vanga? Ili neki prorok, ili mislim, zaista, očigledno da ti moćni ljudi su toliko osioni i toliko znaju da im niko ne može ništa, da više nemaju nikakvog razloga ni da kriju možda neke svoje planove. Tako da je moje uverenje da ovo, iako je, nemam dokaza, dakle, ne mogu ništa da tvrdim, ali sve i da je prirodno nastala epidemija, dakle, tim nekim jedenjem šišmiša, ona je zaista instrumentalizowana i upotrebljena za jedan socijalni eksperiment, dakle da se vidi kako će ljudi reagovati na gušenje apsolutno svih sloboda, osnovnih sloboda koje smo imali i mi u Srbiji, a verujem i širom sveta. Dakle, malo verujem, dakle malo je verovatno da je ovo spontano u svu tu najavu i u sve te tehničke mogućnosti. Dakle, kad me pitate da li nešto ili nije, ja ne mogu da znam, mogu da znam da li postoji tehnička mogućnost za nešto. Ako postoji, onda je u savesti svakog pojedinca da li će to zloupotrebiti ili ne, a u savest mnogo ne bih verovala, naročito nekih ljudi sa puno moći koncentrisano u njihovim rukama. Ajmo ovako, priča se o cjepivu protiv koronavirusa. I to je sad glavna tema, znači svi su se i mediji i zvijezde i ljudi su se u konačnici eto počeli buditi vezano za to cjepivo. Šta mislite o tome? Hoće li ono predviđaju nekakvih 18 mjeseci da će doći, planiraju da se tu treba apsolutno svi cijepiti? Kakva je tu situacija? Pa to je ono što sam ja očekivala, dakle, prateći ove pojave prisilne vakcinacije koje su počele od pre 5 godina, dakle, kod nas donošenjem zakona po kome ne možete da odbijete obaveznu vakcinaciju. Pritom, skoro smo dobili pravilnik, propisao ga je ministar zdravlja baš tik nakon vanrednog stanja, gde se ta obavezna vakcinacija odnosi ne samo na decu na koju smo navodno navikli da bude vakcinisana, već i na hronične bolesnike, trudnice, čak penzionere. Dakle, sve veći i veći broj, odnosno kategorije ljudi, bivaju podvrgnute obaveznoj vakcinaciji i obavezane da se vakcinišu. To opet nije nikakva tajna, niti teorija zavere. Vi imate plan, agendu, program, kako god, Svetske zdravstvene organizacije, gde bukvalno piše da niko ne sme da bude izuzet iz vakcinacije. Dakle, imate u Americi, dakle, na sajtu CDC-a program za imunizaciju odraslih građana, gde imate nekoliko vakcina koje morate da primite. Da bi se to sve sprovelo, bilo je potrebno nešto ovako. Dakle, ljudi se više ne mogu plašiti možda nekim bolestima koje su i preležili i koji su im davno u sećanju, ali se mogu plašiti nečim navodno novim. I prilično su ljudi uplašene. Ja vidim i po ulici ovako sada kada se ovaj život navodno vratio u normalu, kako neki ljudi zaista izbjegavaju kontakt, neće da se pozdrave i tako dalje. Dosta ljudi je skeptično prema svemu ovome, ali ima i ljudi koji su uplašeni, naročito recimo naši roditelji, pošto je to bila bitka za njihove živote, tako je to bilo predstavljeno u Srbiji od strane našeg predsednika, spasimo bake i deke, dakle nepotrebna neka patetika. Boga mi te bake i deke je dobro uplašila. Dakle. E sad, da li ih je dovoljno uplašio da ih prisilno vakciniše i obavezno, to ćemo tek videti. Dakle, ova fama je bila potrebna da se ljudima vrati sećanje da su vakcine navodno spasle čovečanstvo i da bez njih nema života, jer je to sećanje na nešto što se zapravo i nije desilo, ali ajde dobro. Dakle, ta dogma koja je usađivana počela da bledi unazad 20 godina kada nije nastao antivakcinalni pokret, jer to manje više ne postoji. Dakle, zašto bi meni bilo briga da li ćete vi da se vakcinišete ili bilo ko drugi. Već su ljudi postali mnogo svesni posledice vakcinacije i
celog tog jednog ideološkog konstrukta, kako ga je nazvala dr. Mateja Černić, koji prati vakcinaciju, na koju ljudi pristaju emotivno, dakle strahom, uverenjem, ne racionalno, zato što većina ljudi, čak i lekara, nema argumente za i protiv. I eto, mi pokušavamo da zapravo u javnost plasiramo te argumente, ali nam nikako ne ide, jer smo sa svih strana cenzurisani. Dakle, to sam primetila i u Hrvatskoj, ovde svuda, se na isti način učutkavaju ljudi koji kažu, ajdemo jednu javnu raspravu otvoreno, ajde da vidimo da li se baš mora vakcinisati beba protiv hepatitisa B ili nešto slično. Dakle, malo nam je sećanje, očigledno nije toliko sveže, pa nam je trebalo nešto da nas osveži i da se stvori, da se proizvede javno mnjenje koje će reći dajte nam vakcinu, treba nam da bi mogli da živimo, da se krećemo, ugrožava se javno zdravlje i tako dalje. O ovoj vakcini ne bih mogla da kažem ništa jer ja nisam Bill Gates, dakle da mogu napred da predvidim neke stvari, nemam još te mogućnosti. Ali recimo u tokom epidemije svinjskog gripa svedoci smo i novinarka je dakle svedočila da je vakcina bila napravljena i pre pandemije, pa je onda Svetska zdravstvena organizacija izmenila definiciju pandemije. Dakle, mi vidimo jednu koncentraciju beskrajnu korumpiranosti i sukoba interesa u samom srcu Svetske zdravstvene organizacije, koju je na kraju krajeva je sada i Donald Trump doneo na video. Dakle, da li će on tu biti ozbiljan, da li neće, da li se on stvarno bori sa tom svojom dubokom državom i jednom od njenih značajnijih falangi, a to je ta vakcinalna mafija ili vakcinalni lobby, to ćemo videti. Ali svakako da je uzdrmao ugled te neprikosnovene Svetske zdravstvene organizacije koje je krenulo da se ruši upravo nakon afere svinjski grip, kada je i Savet Evrope dao onu rezoluciju po kojoj osuđuje njihov odnos, dakle odnos farmaceutske industrije i Svetske zdravstvene organizacije. Ovde mi se čini da je priča vrlo slična, zato što su bili dovoljno pametni da ne naprave makar javnu vakcinu unapred, ali od prvog dana krenula priča o vakcinaciji i o obaveznoj vakcinaciji. Dakle, ako vi o nekom virusu ne znate ništa jer je juče neko pojao neku supu od šišmiša, kako vi možete da znate bilo šta, dakle, o tom virusu, koliko traje taj imunitet, koliko je potrebno ljudi da se zarazi da bi se uspostavio taj takozvani vakcinalni imunitet. Ništa ne znate, ali znate, odnosno Bill Gates zna da je potrebno da se ljudi obavezno vakcinišu i on zaista sa jednim onako upadljivim i zastrašujućim sjajem u očima govori o tome da će vakcinisati 7 milijardi ljudi. Mislim da je sada negde 30-ak i nešto vakcina u razvoju. To je bio neka cifra koju sam zadnju pročitala, dakle, sa sajta Svetske zdravstvene organizacije. Dakle, mnogi farmaceutski kuće, giganti, se bore da izbace vakcinu na tržište i Bill Gates je upravo finansijer mnogih od tih, između ostaleg ove moderne, dakle, farmaceutske kuće, koja je inače najavila jedan sasvim nov pristup vakcinaciji, takozvanim messenger RNK vakcinama. Dakle, nešto što se nikad nije koristilo u vakcinaciji, što bi samo značilo da ćemo mi biti ti ogledni pacovi da se vidi kako to zapravo funkcioniše. Znači, ima mnogo tu nepoznanica, a nijedno istraživanje kvalitetno na lekovima i vakcinama ne možete obaviti za 18 meseci, niti za 6 meseci, niti za godinu dana. Da ne ulazimo sada u dubinu stvari kako se vrše ta istraživanja. Dakle, zašto su tako labava, uslovno rečeno, za vakcine? Zašto su ti kriterijumi maksimalno spušteni? Dakle, o tome govore ljudi i govore stručnici. Zašto se ne daje fiziološki placebo? Zašto nema normalne kontrolne grupe nevakcinisanih ljudi i dece? Dakle, to se i u američkom kongresu to pitanje potezalo, pa opet CDC američki nikad nije napravio takvu studiju. Dakle, šta bi mi tu videli? Ako već imate te takozvane antivaksere, ljude koji ne vakcinišu decu ili sebe, pa iskoristite ih da se napravi studija, pa da vidimo na kraju krajeva ko je bolesniji. E, to se izbegava da se uradi, zato što im se verovatno rezultati ne bi svideli, a farmaceutska industrija je navikla da namešta rezultate u svoju korist, jer ako milijardu dolara ili evra uloži u razvijanje nekog leka, sigurno neće da da i da dozvoli da je zbog nekih tamo rezultata taj ceo projekat propadne. To se opšte je poznato, dakle i tužbe su postojale i postoje i sada protiv mnogih farmaceutskih kuća koje između ostalog proizvode i vakcine. Dakle, naravno u Americi su te tužbe aktuelne.
Tako da možemo da govorimo ovaj, zapravo u jednom scenariju koji je već viđen. To jeste zapravo prisilna vakcinacija koju oni najavljuju i to ne može biti ništa drugo do jedan pokušaj kontrole zdravlja stanovništva. Zašto, kako? Da li to Bill Gates i ekipa rade zato što, im je stalo do nas? Ili zato što žele da nas nema, kao što su na kraju krajeva i rekli? Eto, ostavljam svačoj zdravoj pameti da proceni. Evo ga, imam, taman ste u ovom izlaganju spomenuli liječnike i zaboravljivost. Znači, vi ste na drugi način to spomenuli, ali eto, mi smo imali nedavno, prije nekoliko dana, live javljanje od Tonija Cetinskog, gdje je on javno izrekao da se on cijepiti ne misli i neće. Gdje mu je odmah eto, odgovorio i doktor Milan Rimac, koji je okarakterizirao takav istup kao kratki spoj u našim glavama. I između ostalog je rekao, znači, da nije sramota ne znati, nego je sramota širiti neistine o cjepivu i da smo zaboravili da smo puno toga, da je cjepivo puno života spasilo. Pa eto, baš bih htjela čim baš osvrt na liječnika. Pa će oni malo nas podsjeti. Ja ne znam šta je lažna vest kada je čovjek rekao da neće da se vakciniše. Dakle, to je apsolutno njegovo pravo, tu nema nikakve vesti zapravo. To je preglupo što je rekao taj kolega, čovjek je samo izrazio svoju volju na koju ima pravo. Dakle, mi još uvijek živimo u nekim, nazovi, državama, makar deklarativno, koji imaju nešto što se zove ustav i u tom ustavu, verujem i vašem, piše da je koža granice između države i pojedinca. Dakle, i Toni Cetinski i svi ljudi, dakle, mi imamo ovamo našeg Novaka Đokovića koji je to pomenuo, pa se opet obrušila cela klika na njega, famozni naš Fauci, odnosno epidemiolog Predrag, on mu je rekao da majstore, bacaj ti loptice, nemoj da pričaš o tako visokoj nauci i tako dalje, iako čovjek nije pričao, isto kao što ni Toni Cetinski nije pričao, on je, dakle, iskazao svoju volju koju ima ne samo po, u pravnom smislu, dakle, ovaj, po ustavu, već ima i po onom prirodnom pravu. Dakle, nismo mi, mi smo stari ipak u države, dakle, ne treba nama neko da dozvoli da mi raspolažemo svojim telom. Mi u svakom smislu na to imamo pravo, a to smo prilično zaboravili. Tako da su ti napadi očekivani. Mene raduje zaista i pozdravljam i Tonija Cetinskog i Novaka Đokovića i sve javne ličnosti koje su do sada, ne mislim na njih dvojicu, ali generalno na javne ličnosti, koji su do sada većinom ćutali kada je prisilna vakcinacija kojoj tepaju obavezna bila na dnevnom redu. Kod nas je pokušala Jelena Karlevuša da kaže šta se njoj desilo sa njenim detetom i doživjela je ovde u sve nas koji se bavimo obaveznom i neobaveznom vakcinacijom salvu uvreda, jedan potpuni linč. Dakle, mi smo čak dobili i krivične prijave. Vi, ja mislim da niste dotle išli za širenje panike. Jel, za Boga, rekao si da nećeš nešto ili da ti se detetu nešto desilo ili si pročitao nešto što kaže sama agencija za lekove i ti širiš paniku. Onda tužite agenciju za lekove ili tužite proizvođaču što je to napisao u uputstvu. Dakle, neverovatna jedna atmosfera koju krase dve stvari. Prvo, predstavljanje tih ljudi koji govore o slobodi glupim i neukim, što apsolutno nije tačno, jer kada pogledate radove, dakle, fenomenom sumnjičavosti u vakcina, ili da ga tako nazovemo, odnosno jednog skepticizma zdravog, su se bavili neki istraživači i upravo su utvrdili da su roditelji koji su višeg socijalnog statusa i obrazovani i ti koji propituju vakcine. Dakle, to je jedna sasvim ogromna zamena teza. I druga stvar koja mene plaši je psihijatrizacija tog fenomena. Dakle, mi smo već imali poruke od naših epidemiologa i to nekoliko njih, da roditelji koji propituju vakcinaciju treba da se jave psihijatru, da su oni teoretičari zavere, da su paranoidni i tako dalje. To je jako, jako klizav i opasan teren, jer je psihijatrija uvek bila sluškinja svih režima i vrlo je sklona da potpomogne totalitarizmima svih vrsta. Dakle, to je ovaj, jedan interesantan podatak, recimo, u vreme Hitlera od svih lekara najčešće su mu prilazili psihijatri, i to dobrovoljno. To je ovaj, jedan naš profesor u knjizi izneo i zaista da se čovjek zapita o čemu se tu radi, da se malo, pomalo i uplaši. Dakle, psihijatrizacija i pravljenje ljudi neukim i glupim, a to apsolutno nema nikakvog osnova u realnosti, čak naprotiv. Zato tako brza reakcija. Dakle, ne smije se dozvoli ni jedan glas, naročito glas tih poznatih ljudi koje će mase makar da čuju i početi da misle. E, to je njima najstrašnije, da neko počne da misli i slobodno mogu da očekuju, dakle, ovaj, dalje represivne mere. Čula sam da je Toni Cetinski vede na nekom radiju zabranje.
Pa to je skandal, zaista. Dakle, ja ne znam stvarno da li iko normalan misli da ovaj, se to radi zarad nekog javnog zdravlja. Dakle, iskazati svoju volju je ugrožavanje drugog. To je totalno besmisleno, ali već smo se navikli. Za 5 godina borbe svega sam se nagledala. Da. Ovako, dobila sam pitanje od jedne gledateljice koja kaže ovako, da ima dosta poznanika koji su djelomično ili nisu uopće cijepili djecu. Pitanje njezino je zapravo treba li se odlučiti cijepiti djecu Moparu cijepivom, zbog čega da ili ne, i djeca su u starosti od 7 do 10 godina. Da, to su najčešće pitanja ovaj, koja ljudi postavljaju i meni. Često ja nikad na njih ne odgovaram. Dakle, kada mi neko pita šta ja trebam da radim, ja to ne radim, mislim, ni mojim pacijentima takve odgovore ne dajem. Dakle, ne možete vi ni kao psihijatar da budete nekom guru i da ga vodite kroz život, da mu pričate da li će da se razvede ili će da radi ovo i ono. Vi ste tu prosto ljudima da pomognete da sami odluče. Međutim, ljudima je veliki problem očigledno danas da budu slobodni i sve im je jedno da li će im reći taj neki vaš Cijepoleon ili već kako ga zovu ili naš ovaj drugi kon ili ja. Dakle, sve je jedno. Dakle, oni ne žele da prihvate odgovornost i slobodu, nego ajde, možda je ovaj diskreditovan i ne govori kako treba, pitaćemo nju. U principu ne dajem odgovore na ta pitanja zato što to nije moj posao. Dakle, ja se bavim slobodom izbora koja treba da se da ljudima koji žele da je uzmu. Nažalost, mnogo ljudi želi da veruje autoritetu, pa bio li to ja ili neko drugi, mada ja sebe ne smatram autoritetom u tom području. Dakle, ja sam jedan građanin koji je usput i lekar koji se bavi za, odnosno koji se bori za sopstvena ljudska prava i građanska prava. Što se tiče svake bolesti i svake vakcine, dakle, postoje podaci koji ukazuju na to koliko je ta bolest ozbiljna, da li je dete u nekoj rizičnoj grupi da može da bude oštećeno bolešću ili pak da li je u rizičnoj grupi da može da bude oštećeno vakcinom. Roditelj to mora da izvaga jer će on živeti sa tim detetom, dakle, šta god da se desi, jer znamo da države ne preuzimaju nikakvu odgovornost. Dakle, naš Institut za javno zdravlje je otvoreno nam odgovorio na pitanje o informacijama od javnog značaja da on ne zna ko odgovara, recimo u Srbiji, za dugoročnu efikasnost vakcina, neželjena dejstva i bezbednost. Agencija za lekove i medicinska sredstva je odgovorila nešto slično kao i doktor Kilidiji Gajski, a to je da je dokumentacija o odobrenju vakcina službena tajna. Znači, sve je na vama. Vi ste odgovorni za vaše dete i vi, nažalost, u ovoj situaciji kada ne dobijate od države i od lekara dovoljno informacija, morate biti taj koji će da ovaj, sam istražuje, sam zaključuje i sam odlučuje. Jer šta god odlučili, na vama je teret tog odlučivanja. I to se zove sloboda. E sad, ona je nekom teška, a neko je ne bi dao ni za što. Idemo dalje. Evo, vezano za autizam. Puno ljudi me pitalo, znači postavilo pitanje jer su se djeca cijepila pa su eto kao posljedicu dobila taj autizam. Postavlja se pitanje od ljudi nekih, ako je moguće da cijepiva izaziva autizam, kako to da ih svi nemamo? Pa upravo ovo što sam malo pre pomenula, postoje ljudi osetljivi, genetski skloni, kako to da svi jedemo, ne znam ja, ovaj, masno, pa nemamo svi pritisak, naprimjer, to je isto pitanje, ili kako to da svi pušimo ili od svih ljudi koji puše nemaju svi karcinom pluća. Dakle, postoje sklonosti, postoje te neke slabe tačke u organizmu i neki genetski sklonosti i to je nešto što je pokazano. Dakle, mnogi naučnici u Americi se bave time jer je Amerika prva po epidemiji autizma među decom, dakle, da li je sada jedno od 36 dece autistično i njihovi biohemičari, molekularni biolozi i lekari zaista se bave istraživanjem. Vrlo je bogato to istraživanje povodom autizma. Svi su generalni neki zaključak je da postoje deca koja su osetljiva, dakle, na neke od sastojka vakcine i da će ona reagovati na način da će, recimo, ući u autizam, sad u kog stepena i kog oblika to je manje bitno da sada raspravljamo. Zato se moraju detektovati ta deca, dakle, to su njihovi naučnici predlagali, da bi se izuzela od vakcinacije. A šta mi ovdje imamo? Ima jedno neselektivno masovno vakcinisanje gde ćete vi naravno u nekom procentu da dobijete dete koje ima neka oštećenja. Što se tiče autizma i vakcina, to je otvoreno pisalo, ja sam tu pratila ove srpske udžbenike i udžbeniku iz psihijatrije iz 2007. godine. Pa je 2013. godine nešto nespretno dodata još jedna rečenica. Dakle, vrlo su svesni i naši profesori i ljudi koji se bave time da tu ima neke veze.
Isto tako, farmakoterapijski priručnik za neželjena dejstva iza 2014. godine je u tablici stavio da autizam može, biti trigerovan vakcinama. I šta se desilo kada su roditelji to pročitali, javno se zapitali šta je to, oni su prosto skinuli sa interneta taj farmakoterapijski priručnik. Dakle, time se bave. Mary Holland, profesor američki koja se bavi ljudskim pravima i u Ujedinjenim nacijama je svedočila o zapravo obaveznoj vakcinaciji, odnosno o tome da ona ne sme da bude obavezna, jel, da to je protivno međunarodnom pravu, napravila jedan izveštaj sa 83 slučaja koje je američka država obeštetila, dakle deca koje su oštećene nakon vakcinacije, kojima je dijagnoza na osnovu koje su oštećeni bila encefalopatija, a zapravo su imali znake autizma. Dakle, oštećenje mozga bilo koje može dovesti do sindroma koji se zove autizam. Da li će oni zvanično reći on je od vakcine dobio autizam ili on je od vakcine dobio encefalopatiju koja se manifestovala autizmom, to roditelji uopšte ne zanima. Kao što ih ne zanima da li vakcine uzrokuju ili triggeruju. Dakle, oni dobijaju dete kome je potrebna nega celog njegovog života. Dakle, dobijamo nesposobne jedinke za budući neki samostalan život. To je između ostalog i ekonomsko pitanje. I ono bi zahtevalo velike odštete kada bi se tako otvoreno priznalo. Zato vi to možete, eto tako, da hvatate, ajde da kažem, i u literaturi, u izjavama nekih zvaničnika, da oni to zapravo kažu, a da ne kažu. Takođe i bivša direktorka CDC-a je u jednom intervjuu u 2 minuta rekla 2 oprečne stvari. Prva je da vakcine ne mogu da izazovu autizam, a druga je da vakcine kod dece sa nekim mitohondrijskim poremećajem mogu da izazovu autizam. Šizofrena poruka. Pa sad vi uzmite ono koje vam se dopada. Takođe, Robert Kennedy Jr., američki advokat koji se bavi, jel, slobodom izbora, je sada izvojao jednu pobedu na sudu, jer njihovi sudovi još uvek rade, a to je da oni zapravo nemaju naučnog dokaza za tvrdnju koja im stoji na sajtu, a to je da vakcine ne izazivaju autizam. Studije koje su oni podneli kao dokaz za to nikako nisu mogli, nisu imali tu težinu, jačinu, suštinu da dokažu da one ne izazivaju. Mi možemo jedno politički korektno zaključak da donesemo da mi to još uvek ne znamo. Praviti roditelje ludim, proganjati ih, nasilno im vakcinisati tu decu, pozivati centra za socijalni rad je zločin. Pa ti ljudi, pobogu, samo hoće da zaštite svoju decu i pitaju se šta se desilo. Zataškavanje toga je zločin neslućenih razmera i istorija će o tome pričati. O svima koji su znali, a ćutali. Odmah da se nadovežem, Stanley Plotkin, poznat kao nekakav otac vakcinologije, u siječnju 2018. godine na ispitivanju je otkrio ono užas od sastojaka koji se nalaze općenito u cjepivima svih vrsta i na način na koji se uopće testira to cjepivo, te općenito posljedicama cjepiva, iz čega se, ja kad sam to recimo konkretno vidjela, da se zaključiti da ne postoje baš dobra i korisna cjepiva, pa s obzirom da je sve što primimo izuzetno loše. Koje je nekako vaše mišljenje? Znači, s obzirom da se vi borite za ta prava da se neobaveznog cijepljenja i za to da se roditelji upute i općenito osobe da se upute u sam sastav tog cijepiva, što biste vi rekli? Znači, da li je netko dužan vama doći i reći, gledaj, u ovom cijepivu se nalazi svinjski virus, goveđa želatina, abortirano dijete. Znači, da li su oni to dužni iznijeti tako eksplicitno prije nego što te cijepe? Apsolutno jesu. Vi kad pogledate zakon, verovatno su svuda zakoni slični o pravima pacijenata, lekar ima obavezu čak i da ga ne pitate da vas uputi na neželjena dejstva, neke intervencije, da vam objasni. Dakle, piše tačno u zakonu čak i da ga ne pitate. Zaprećene su kazne. Dakle, ako on sprovede neku proceduru, a nije vam objasnio na način na koji ste vi mogli da shvatite, to se računa kao da ste dovedeni u zabludu i onda ako se neka šteta desi, prema zakonu lekar odgovara, lekar plaća odštetu, lekar čak i krivično može da odgovara. Međutim, zakon je mrtvo slovo na papiru s obzirom na to da je praksa drugačija. A praksa je takva da smo mi, iako medicina beži navodno od tog paternalizma, dakle više lekar ne bi trebao da bude neko ko naređuje pacijentu šta treba da radi, nego saradnik u lečenju,
ona je samo načelno odustala od paternalizma. Ona je vrlo direktivna. Vi kad odete kod lekara, naročito pedijatara, ja ne znam zašto su oni tako oštri, roditelji dobijaju najstrašnije osude, čak i vređanja, pretnje oduzimanjem dece i tako dalje. Dakle, zbog čega ljudi ne sankcionišu to ponašanje u smislu pravnom, ne mislim da nekoga vučemo za uši i tako dalje, mada ima situacije zaista koje to zaslužuju, no dobro, ne pozivamo nikakvo nasilje. Zašto? Zašto ljudi ne podnesu ove prijave protiv lekara koji se tako ponašaju? Dakle, i dalje je u našom arhetipu, u našoj svesti to da je lekar Bog i to vrlo prija i tome kod koga odete da se lečite. Ali tako, i onda ste vi zajedno zaključili da je on Bog i slušate njegove preporuke i tako dalje. Da se poštuje zakon, da su ljudi malo svesni svojih građanskih prava, da funkcioniše sudska praksa po ovim pitanjima, bilo bi drugačije. Prva kazna kada bi se dobila, lekari bi vrlo dobro razmislili šta, koga teraju, šta rade, kome preti i tako dalje. Međutim, oni bi trebali da i etikom svojom budu obavezani na to ponašanje. Dakle, vi nemate nijedan kodeks medicinske etike, ni nacionalni, ni internacionalni, koji dozvoljava tako ponašanje. Dakle, nakon Ninberga, nakon Ninberškog procesa, informisani pristanak je alfa i omega, dakle, i osnov svake medicinske etike. Zašto ga mi tako lako gazimo po pitanju vakcinacije? I ljudi, dakle, i pacijenti i lekari, to je pravo pitanje. Upravo zato što smo toliko dogmatizovani, toliko isprani time da su vakcine spasle čovečanstvo, da se to teško izbija iz mozgova. Vi ćete videti udžbenici naše dece, recimo, da su puni toga, da svuda imate vakcinaciju, iako ona po zakonu o lekovima, recimo, ne bi mogla da se reklamira kao jedna intervencija koja se radi u zdravstvenoj ustanovi. Dakle, nigde niste videli da se reklamira bronhoskopija ili kolonoskopija, ali se vakcinacija svuda reklamira. Imate je u malom onom zabavniku politikinom, dakle, od malena. Imate je u crtanim filmovima. Nickelodeon gleda moje najmlađe dete, priča se o vakcinaciji. Dakle. I kada odrasteš sa idejom da bez igle nema imunitete i zdravlja, ti prosto misliš da je normalno da tebe neko na to prisiljava, da te ucenjuje poslom, da te ucenjuje kretanjem i tako dalje. Dakle, taj mit dok se razbije, potrebno je mnogo vremena, mnogo hrabrosti i mnogo znanja. Dakle, ljudi neće da se zamaraju time. Oni kažu struka kaže to, struka se za to školovala, a neće da shvate da je struka duboko podeljena po ovom pitanju. Zato što ljudi koji govore drugačije ili bar malo imaju neke rezerve prema toj zvaničnom narativu, su skrajnuti sa svih medija. Vi ne možete da ih čujete nigde. Da, to je upravo bilo i moje pitanje. Sad ste to jako lijepo odgovorili, jer zapravo je čudno da se ljudi sami onako nekako premalo su upućeni zapravo u cijelu priču i nekako kao da im se ne da uopće dodatno istraživati, nego eto, zapravo ja bih rekla vrlo onako otvoreno, ne da im se razmišljati, pa evo daj mi ti reci šta da ja mislim, pa ću ja tako onda napraviti i to je to. Pa tu se sad evo lijepo ste odgovorili, treba se malo, tradicionalna uvjerenja rade svoje, znači, i treba se malo više pozabaviti samim istraživanjima, danas ga ima dostupno stvarno jako puno. Htjela bih vas pitati, znači, s obzirom da ste sama liječnica i vrlo otvoreno i sami ste rekli da ste podijeljeni kao struka u ovom pitanju, imate li uspjeha u borbi u kojoj jeste? Imate li problema zbog toga u konačnici? I je li vam uopće ikad došlo da onako odustanete i kažete više ne mogu više? Problema svih vrsta, to odnosno se na probleme. Znači, toga imamo u izobilju, jel? Odnosno, imamo u izobilju svih ovih 5 godina. Ozbiljne grupe astroturfera, tako ih zovu deca, ajde da kažem, da iskoristim ovaj moderniji naziv, rade na mom slučaju, odnosno na slučaju svih ljudi koji se bave slobodom izbora, koji vrše neke upite u vezi vakcinacije i tako dalje. Vi imate organizovane grupe tih astroturfera, botova, kako god ih nazovemo, koji stalno na mrežama gde jedino i mogu da se pojavim, vrše pritisak na javne mnjenje, etiketiraju, dakle, i taj čovjek koji bi možda razmislio, ako čuje o meni da sam loša ili ovako ili onako, kaže, ma, zašto bi se ja bavio ovom, vidiš, to je neka šarlatanka ili to je neka opasna žena koja priča teorije zavere i tako dalje, i većini ljudi to bude dovoljno zaista da uopšte ne saslušaju. Vide vam sliku i kažu, aha, to je ona,
neću uopšte da se udubljem. S druge strane, mediji, dakle mainstream mediji koji ne puštaju da ptica proleti. Dakle, ja sam skoro bila zaista iznenađena kada me jedna televizija sa nacionalnom frekvencom pozvala da komentarišem. Međutim, u studiju su doveli dve koleginice, a ja sam bila ovako uključena Skype-om i onda su mogli da me ugase kad je trebalo. Dakle, ovaj pola nisam čula, pola nisu čuli oni mene, završno već sam ugašena. Dakle, nema šanse da prođe nešto što neće biti kontrolisano. Jednom sam na RTS-u, na medijskom servisu, imala jedan duel pre one famozne epidemije malih boginja i od tada to je baš bilo gledano. Dakle, ljudi jesu željni debate. Dakle, tada su me mnogi ljudi kontaktirali, onda su oni videli da je đavo odneo šalu, da uopšte ne treba da se diže prašina po tom pitanju i onda je krenuo i cenzura i progon. Dakle, krivična prijava, prijava lekarskoj komori, proces pred lekarskom komorom koji niti je počeo, već se završio i tako dalje, sa jednim veoma nespretnim obrazloženjem. Dakle, uvek se nađe neko od kolega, retki su, dakle, većina ljudi ili podržava ili ćuti, drži se sa strane koji će vas tužiti da bi to bila, pa to se desilo i Lidiji Gajski, evo, već drugi put, koliko sam ja s njom u kontaktu ili koliko znam, da bi krenulo, da bi se zavrtelo to, da bi onda mediji mogli da pričaju kako se protiv vas nešto vodi i onda ljudi odmah misle da ste vi nešto loši čim se nešto vodi protiv vas, a svako protiv svakoga može da podnese prijavu, izlivi mržnje, pretnje, smrću, raznoraznim stvarima zaista se dešavaju i na mrežama i dobijam takve poruke, pa se onda žalim tužilaštvu, pa onda tužilaštvo ništa ne uradi i to je sve plod satanizacije koja se radi, ovo poklapanje to Tonija Cetinskog, Novaka Đokovića, nas. Vi morate nekog da izvršite ubistvo karaktera neke osobe, da biste doveli u situaciju tu osobu da je niko ne sluša. Odmah da vas odbace sa interesovanjem mnogih ljudi. Tako da je to jedna složena operacija, zaista ućutkivanje istine. Međutim, jako nekih faktičkih promjena nije bilo. Dakle, zakon je sve strožiji, pravilnik novi je se donao i tako dalje. Mnogi ljudi, mnogi javne ličnosti, mnogi obični ljudi zaista i na ulici zaustavljaju i komentarišu. Sve više ljudi iz struke je upućeno. Ipak nije uzelo, mali broj ljudi, mali procenat ljudi zapravo hoće da misli, ali kad krene da misli, onda je to put bez kraja. Znate, onda kada nekog nešto razuverite, teško da možete posle opet da ga uverite na staro. I to je problem ovih vakcinalnih fašista, kako ih ja zovem, da se ta priča ne širi, a ona se širi, htela i ne htela. I naročito se širi kada je prisila u pitanju i naročito kada je ova najavljena prisila u pitanju povodom korone. U Srbiji su jako, jako negativne reakcije običnog stanovništva na bilo kakve vakcinacije obavezne. Oni možda i ne znaju da se deca obavezno vakcinišu, nisu pratili, ali kada je došlo do njihove kože, sad su vrlo zainteresovani, ljudi masovno u tim anketama odbijaju, tako da ne znam šta će da nam rade, da li će da nas vezuju. Mislim da je ovo jedan probni balon, da i oni gledaju dokle mogu da idu. Pa polako. Da, vidjet ćemo šta će vrijeme donijeti. Da, valjda ćemo i mi biti organizovaniji nekako i pružiti otpor kao što pružaju recimo i Amerikanci. Dakle, oni u nekim državama su uspeli da spreče donošenje zakona. Dakle, sve se može. Dođete ispred tog doma gde se donosi zakon i protestujete. Ukoliko niste u vanrednom stanju kao što vi naši uvode, da. Ili protestujete protiv vanrednog stanja, pa onda možemo i tako tim putem ići. Da, protestujemo protiv, da, mislim, eto, sad nije vanredno stanje, sad je vreme za proteste. Da, je, točno. Vezano zapravo uz ovo sve cijepljenje i cijepiva, moram spomenuti medikamente. Znači, tablete koje se ono isto šakom i kapom dijele, za sve tableta. I kako je vaše mišljenje o tome? Mislim, to vas pitam zapravo i sa strane te koja je meni recimo osobno jako važna, a vaša je i struka, u konačnici tog mentalnog zdravlja. Znači, ljudi nekako kao da su, opet spominjemo taj dio, kao da su svu svoju snagu nekako predali i dali tako olako svima drugima u ruke i nekako kao da ne vide da mogu i sami s vlastitom snagom sebi poboljšati i zdravlje, imunitet i nekako bolji život. Međutim, više se vjeruje, i spomenuli ste na početku razgovora, taj placebo koji se izuzetno skriva od farmaceutskih industrija, znači kakvi su zapravo rezultati, koliko su sjajni rezultati placebo efekta. Pa eto,
gdje ste vi u tome? Znači, vi vjerujete da se snagom uma može poboljšati stanje čovjeka, da se informacije koje su dostupne u konačnici sada svima mogu onako promisliti i vidjeti da se ne uzima za svaku stvar medikament? Da, to više nije ni stvar vjerovanja. Vi imate nauku čitavu koja se zove psihoneuroimunologija, koja je mlada, ali koja govori jasno o sprezi, dakle to je neurohumoralnoj, dakle da vi, vaš psihički život, na kraju krajeva i duhovni život, utiče i na nervni sistem i na hormone i tako dalje, uopšte koji posle utiču na imunni sistem, dakle vi imate čitave udžbenike o tome, to nije više stvar vjerovanja, to je fakat. Međutim, većina pravih lekara, ajde da kažem po znacima navoda, gleda samo telesno, jer smo prosto tako učeni, tako da smo mi psihijatri, ja ne znam kako smo tako posle celog tog driblinga na medicinskom fakultetu uspjeli da odemo u te vode. Mi smo onako, oni nas ne računaju lekare, mi smo nešto između. Ali prosto čovjek koji završi medicinu i koji se bavi somatikom, on veruje u ono što vidi, u ono što može da opipa, u ono što može da snimi. Ne zna ni za šta mu je uzrok. Ja kad sam učila tada i patologiju i neke druge predmete, zaista mi je bilo čudno da se ni za šta ne zna uzrok. Sve idiopatski, sve mu ne znamo uzrok, a sve mu imamo lek. Dakle, tu nešto nije pilo vodu. Zapravo mi imamo većinom simptomatske terapije za većinu stanja. Dakle, imamo bolesti koje su proizvedene ne znamo kako, koje su nastale ne znamo kako, ali ako vas boli želudac uzmete ovo, ako vas boli glava uzmete ono. I imamo jednu veliku, veliku negaciju uticaja psihičkog života na zdravlje, što je skroz neshvatljivo. Poruke lekara također, koje mogu biti beskrajno štetne na time, to ona samo ostvarujuće proročanstva. Moja prognoza je da ćete vi živjeti 3 mjeseca. Dakle, ja ne znam kako, ja to ne bi mogla da izgovorim nikome, evo sve da znam da će živjeti jedan dan. Vi na taj način ukopavate čoveka, živoga sahranjujete, naročito onoga ko slepo veruje autoritetu, koje možda svoju veru u Boga ili u nešto, eto tako, ajde kažem, što nas i naš um nas vladava, poveri upravo tom lekaru. I kad mu taj lekar Bog kaže, on zaista sebe može da dovede u neko negativno stanje. Tako da je psihosomatika, što bi rekao naš stari profesor Vladeta Jerotić, psihijatar, je sve. Dakle, od raka do gripa. I to, ja u to duboko verujem. Dakle, prvo verujem njemu jer on je za mene autoritet, a drugo, imam utisak iz posmatranja, dakle, bolesnih ljudi, da to zaista jeste tako. Vi, čak i kad su zarazne bolesti u pitanju, evo primjer mog starijeg deteta, kada je bio u obdaništu, tada su te ovčije boginje koje još uvek su bezazlena bolest, ali kad dođe vakcina bit će smrtno opasno. Bilo je nekoliko epidemija, recimo, u njegovom kolektivu i on ih nije dobio za sve te godine boravka u vrtiću. Dobio ih je pred prvi razred, uopšte ne znam od koga. Dakle, u trenutku kada je on bio na raspustu, dakle, ne znam koga je zarazio, ali očigledno da je organizam tada odreagovao bolešću. Dakle, ne možete se ni razboleti samo od uzročnika. Hoću da kažem da i organizam treba da bude spreman na to, a da ne ulazimo u pa i filozofije i dubioze šta je zapravo bolest, da li je ona uvek loša, dakle, da li nam ona čini nešto dobro, da li opet ću se vratiti na profesora Jerotića koji je dečije bolesti protiv kojih se sad masovno vakcinišemo komentarisao kao nešto što dovodi do jačanja i fizičkog i psihičkog čak zdravlja. Oni su primećivali promene čak i u psihičkom životu dece nakon recimo prelaženih malih boginja, mada je ovo jeres reći dana zaista u ovom ovakvom trenutku i atmosferi, ali stari psihijatri, stari lekari su to gledali na taj način. Ali taj pogled, dakle, na to trojstvo duhovno, duševno, telesno nam se izgubio, medicina se fragmentirala, svako gleda svoju oblast, ja gledam slepo crevo, ti gledaš nogu, ovaj gleda venu i tako dalje. I imamo situaciju da se mnogi ljudi vrte između 10 do 20 lekara, da niko ne zna šta mu je, samo znaju da nije za njih. E, to je savremena medicina. Ona nikako ne može da izleči celokupnu ličnost, pa čak ni jednu bolest, ona samo može da deluje na simptome. Ja sam recimo neko ko pije lekove, ne preterano, kad me boli glava uzmem lek. Dakle, nisam neko ko je sklon da na sebi koristi prirodnu medicinu protiv koje nemam ništa, nemojte pogrešno da me razumete, ali je ne poznajem. Jer je mi na fakultetu nismo učili i zato ne bi mogla nešto sad eksplicitno da kažem kakav je moj stav. Međutim, ima ljudi, zaista ne poznajem te metode, ima ljudi koji se na taj način leše. I imamo jednu tendenciju da se taj način lečenja kriminalizuje polako. U najavi nam je recimo zakon o pravima deteta koji navodno u jednom članu
štiti decu od šarlatanstva. Šta po to može da se podvede? Mi možemo samo da pretpostavimo. Ti ljudi koji se leče homeopatijom. Dakle, čak ja u mojoj porodici imam neke slučajeve gde su ljudi dobro odreagovali na homeopatiju. Ali, dakle, pritisak te alopatske medicine još od Flexnerovog izveštaja na ovamo je zaista velik. I ja gde god vidim neko lišavanje sloboda i ukidanje, meni je to odmah alarm da to nešto nije u redu. Dakle, pustite ljude da odaberu kod koga će i na koji način da se leče. Nemojte ih kažnjavati i prozivati zbog toga kao što se dešava. A čovjek jeste jedna psihosomatska, odnosno duhovno, duševno, telesno trojstvo, tu nema nikakve sumnje što se tiče mene. Evo, dobila sam pitanje od Dragoslava koji kaže ovako. Da vidim gdje počinje pitanje zapravo. Aha, da li vakcina ili jedna od njih mogu da izazovu maničnu depresiju? Bipolarni poremećaj, dijagnoza 29, s obzirom da neke od njih sadrže aluminij koji je neurotoksin. Ovo pitam jer je bipolarni poremećaj dijagnosticiran kod moje kćerke 2013. koji uz različitu terapiju i dalje traje. Ukratko napominjem da smo do njene 9. godine živjeli u Izraelu, gdje je po njihovom programu primjela određene vakcine, a kada smo se vratili u Srbiju, pokazali smo karton vakcinacije u Domu zdravlja gdje je nastavila da prima vakcine kao sva školska djeca. Molim vas da mi odgovorite, bit ću vam zahvalan jer ne znam kako da pomognem kćerci u njenom bezuspješnom liječenju. Da, ja savremena psihijatrija ili zvanična bi ovo apsolutno odbacila. Dakle, uopšte nema ni pomena nigde o tome da vakcine mogu izazvati bilo kakav psihijatrijski poremećaj. Međutim, ima nekih radova. Za bipolarni poremećaj zaista nisam videla, ali za neke opsesivno-kompulzivne i anksiozne priče, da kažem, ili pojave, ima nekih radova koji govore u prilog korelaciji. Dakle, opet ne mogu da dokažem niti da kažem da uzrokuje, ali neka korelacija je primećena. Međutim, to je isto sada nešto na rubu uopšte, na rubu nauke, da kažem. To zvanično nije priznato i nijedan psihijatar vam to neće reći, pa ja to uzimam sa rezervom. Dakle, mogu slobodno da kažem da taj deo nisam do kraja ispitala, ali ako smo prilično sigurni da neke neurorazvojne poremećaje mogu da izazovu vakcine kod dece, zašto iste te vakcine sa istim tim aluminijumom ili živom, dakle neke imaju i živu, ne bi mogle kod ljudi da izazovu nešto što će se manifestovati u smislu neke psihijatrijske simptomatologije. Meni je to logično da je moguće, ali konkretan odgovor na pitanje za bipolarni poremećaj zaista ne bih mogla da dam onako eksplicitno da kažem da ili ne. Ono što me jako interesira je zapravo sljedeće. Da li, kad pričamo o antivakcinašima, znači, da li su to ljudi koji se bore za pravo izbora, odnosno slobodu da ili ne izabrati cijepljenje, ili je to zapravo borba protiv ne? Znači, nemojte se cijepiti. Ono što ja u mom okruženju vidim i u Srbiji koliko pratim, ovde ne postoji niko ko se bavi tuđim vakcinisanjem. To je ono što sam vam rekla i na početku. Dakle, mene zaista ne zanima na koji način će se neko lečiti ili prevenirati bolest. To prosto nije moja stvar. Ali je moja stvar da li ću ja ili da li će moje dete za koje sam odgovorna primiti ili neće primiti vakcinu. Dakle, pazite, a od koga ide ta priča o antivakcinašima? O ljudima koji bi vakcinisali ceo svet. I onda oni imputiraju antivakcinašima da oni imaju mesijanske crte. To su naši epidemiolozi u pokušaju da budu psihijatri, skoro rekli i napisali u novinama. Dakle, to je presmešno. Dakle, ako neko ko hoće da vakciniše ceo svet nema mesijanske crte, a ima onaj ko samo o svom telu hoće da odlučuje, pa tu nešto nije u redu. Dakle, i širom sveta i u Srbiji naročito ne poznajem zaista ni pojedince, ni organizacije koje se bore za zabranu vakcinacije, protiv vakcinacije ili idu po kućama ili po trgovima i govore nemojte da se vakcinišete. U najmanju ruku šta nas briga, jel, što drugi rade. Budimo onako elementarno sebični i govorimo o svom pravu, jel. Tako da mislim da je to jedan konstrukt. To je jedan konstrukt koji je izmišljen, koji je kriminalizovan i koji treba da pobudi u svakom uhu negativan osjećaj. Kad kažete za nekog antivakcinaš ili za mene da sam antivakcinašica, po svim novinama je to prošlo, odmah ljudi imaju čim ste nešto anti, znači da vi tu nešto radite protiv opšteg dobra. Dakle, to je jedan koncept koji je ubačen tako da bi se stalno provlačio, da ljudi zapravo ne bi ni znali o čemu se to radi ni šta to znači.
Dakle, šta to znači? Da ja ne želim da se vi vakcinišete. Pa zašto bi to želela ili zašto bi se time bavila? To je besmisleno. Ljudi samo hoće da se pitaju za sebe. Da. Da. Evo, malo nam još vremena ostalo, pa da vas zapravo pitam za kraj, što biste poručili ljudima koji nas slušaju i gledaju i koji će naknadno zapravo gledat ovaj intervju? Nekakve vaše, onako, vaše, evo, riječi. Britki ste, to mi je drago, eksplicitni ste, pa ajmo, evo, zaključite misiju. Pa kažu, ajde, ne, uopšte neću biti pametna, a to je neko pametniji rekao. Kaže, onaj koji je sposoban da da slobodu za bezbednost nije ne zaslužio ni jedno ni drugo. Dakle, oni nas ubeđuju da zbog bezbednosti sopstvene i takozvanog čovečanstva mi trebamo da dozvolimo da nemamo slobodu. Znači, eto, citirat ću tog nekog autora pametno, ko je sklon da da slobodu za bezbednost nije zaslužio ni jedno ni drugo i ja se bojim da ukoliko damo slobodu, nećemo imati zaista ni jedno ni drugo. Ovako, Jovana, hvala vam puno na vremenu i na gostovanju. Izuzetno puno informacija, edukativnih. Jako ste onako, zapravo ste vrlo prizemljeno to govorite, da svatko može razumjeti. Nije, znači, tematika preteška i prekomplicirana običnim ljudima. Želim vam zapravo puno uspjeha i dalje u vašem radu. Nadam se da će u Hrvatskoj takav jedan jači pokret, evo da to tako nazovemo, se krenuti i nekako pokrenuti, da imamo ljude uz koje bi mogli stati. Ili, eto, možda da ih i mi pokrenemo, ne znam. Budemo razmislili. Hvala vam puno. Nadam se da će ljudi nakon ovog intervjua početi istraživati, malo se više zapitati oko samog cijepiva i cijepljenja i čisto odlučiti da imaju pravo na taj izbor. Ja vam svima želim ugodan dan. Još jednom Jovana zahvaljujem. I stavit ćemo story, u story će vam biti ovaj live pa ga možete još pogledati. Hvala vam puno. Hvala i vama, svako dobro svima. Bog, pozdrav. Jedno.